Svima ljudi, evo nas ponovo u Serbian full show. Danas ćemo igrati Sliterio. Da, ljudi, evo ga ponovo Sliterio, vraćamo ga u život. Idemo mi. Play. Tako, evo nas u igri. Ne, zezno mi lik. Jo, izvinite zbog ovih reklama, znači nerviruje me neviđeno. Ajde mi na igru. Čekaj da te se reši. Ćao, ja sam Johnny. Ok, znači, moramo bolje da ga igramo. Šta ja radim, majko moja? Ajmo. Joj, idem da zbog ovoga. Ajmo. I ljudi, pišite mi dole u komentarima koji ćete serijal da radimo. Dobre. Ajmo. Kako sam i sad ovdje zafrko. Ljudi moji, ja ne verujem. Šta je bre sad ovo? Bežite. Ajmo. Dobre. Puni. Napunili smo rezervoar. Tako je. Kako? Aj mi reci. A beži bre, znači ljudi, stvarno se izvinjam zbog ovoga. Ajmo. Idemo, skupljamo lagano. Pust, da ga seznemo. To! Puni, ne! Više bre, dosadni ste. Joj, majko, znači pola klipa su mi reklame. Puni, tako. Ovo mi je naleto, nisam ga prepoznao. Joj bre, zašto se zalećem ko mazga, znači ne verujem. Idemo, ajmo bre. Ej, ćao drugar. Gdje si drugar? Šta ima? Tako je bre. Šta sam uradio? A daj bre. Idi. Joj ne. Ajmo. Brate. Juri bre. To. Puni. Dođi. Pa dođi tako bre. Dođi mi. Nećemo malo da diramo. Nismo njegov nivo. Pa sad dođe mene nekad onaj neki veći od mene. Ne! A daj bre, nemoj da me zezaš.
Joj, više reklame, ovi izludit će me. Kako uvek tako, uvek. Moramo malo se trgnemo. Koja sam ja budala. Znači, svaki put kad umrem, ove reklame, ja ne znam. Hvala. Znači, sada mi... Daj bre, a bežite reklame. Ja ne verujem, nemam komentara. Moramo to malo bolje. Aj, sad poruke. Što sam konj? Nisam konj, nego konjina. Molim te, sad nešto dobro da uspijem. Puni. Joj, ne, sad mi ovi svi veliki ukrali. Dobre! O, hvala. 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 Tako se to radi. Idemo. Ne bre, uvek ovako ispadnem, ja ne znam šta je ovo. Ja ne verujem. Nemam komentara. Ova igrica je za nerviranje perfektna. Tako bre. Dođi. Joj, se zaleteo, ne. Ja ne znam šta ću više. Nemam. Uvek. A daj bre. A vidi bre. Molim te, sad nešto dobro da uspijem. To. To mi kaži. Gdje te više vi? Kako? Joj. Ok, ljudi, znači, još 2 puta igramo. Ako izgubimo, ja ne znam šta ću. Brate, moramo, znači, nešto da uspijemo. Ja, majko moja. Bože. Jaj, evo još jednom, ali samo još jednom. Ako ne uspijemo, završavam klip i više. To mi reci. Tako motor skuplja je samo. Se mene malo posreći. Ajmo, cepaj ga. Ne, to je to. Ok, ljudi, ovdje ću završiti klip. Hvala vam svima što ste gledali ovaj video. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav!